Evo nas, kaže, uđe Suljo, spavač u sobu, kad tamo Fata, na njoj Haso pritisnuje. Kako viđe Suljo da je ušao, polako se usta, obuče se i lagano na prstima preko vrata. Kaj on, Fato, što ovo bi? Ne znam, kaj ja sam šokirala. Nite mi dobar dan, ni meni doviđenja. Ja bih li je majku, pičku.